ne znam ni kada će stići. Do 4 sata kraj, 16 časa je kraj, da moraju da puste. Ja jedino što mogu, da se uvestru kad puste, da mu kažu da su često puštene, da mu javim da znam. Mislim da bi to da ja ću ostati u Novom Sadu. Ja ću u Novom Sadu, ću ostati do tada i meni nije kasno krenuti u 4 popodne. E sad drugi bed, dobro, nije dobro, svaki zajedno pogriješi, dalje transfer, hoćete... Ako ću preuzeti batalinu, to se mi ne treba. Ne bi bilo, jer za transfer je prilično komplicirano sa svojim dobro. Da. Čeka se... Ne bi ću dobiti. Ali onda bi opet bilo da vas narod, tu opet ja moraš dolaziti. Vi ćete... Ovo je uvoj varijant će vam uzeti batalinu. Znači, ne bolje da ne da... Samo telefon, kad oni jave meni. Ja ću vam ja Silvestro dao, ali da ću ja vam broj dalje. Ušte Marina, to je to. Ništa mi se čarno da sutra znači, svaka, kako ti u 11 dođu sa ženom, da, da to pišeš dalje. Da sutra čim bude bilo puštene, ja ću... I to će neko meni možda unijeti do... Posao, pet prodavaca iz tri države. Nije, nije, nije malo, u svakom slučaju. Ja bih samo potvrdu na ima, pa potvrdu na ime Nenad. Da, ja sam televizijski inženjer. Sredstva će biti na Silvestru. Silvestru će odatle da podigne sredstva i vama da dati. Ja ne mogu znači, da dati. Nema bakovno potvrdu, nego ima potvrdu. Da. Znači, njega ima može posebna. Mora, ne bi bilo loše ako ima potvrda od njega na ove iznose da ima to kod sebe kad ima novce. Napraviti ima on ugovor i iznos koji jeste, a napravit ćemo jednu priznanicu. Tako, i jedna na Nenada i na Nenada. Ne bi bilo na sutra da dođe pa nikad Bog. To će, pa mu se trebamo naći svaka povuce. Možemo se mi sutra ujutro vidjeti, slično kod danas. Ali, mi su riješili smo, vas da više ne zadržavamo. Vaš, vidimo. Hvala.